Posle četiri dana borbe sa vatrenom stihijom, požar na Staroj planini na teritoriji Pirota stavljen je pod kontrolu. To je posle obilaska terena u pratnji svojih saradnika izjavio načelnik sektora za vanredne situacije Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srbije Predrag Marić. Danas je zapravo i najveći pomak u akciji gašanja napravljen, zahvaljujući baš jakom i velikom angažovanju pripadnika sektora za vanredne situacije, 107 vatrogasaca, 30 pripadnika žandarmerije, danas pripadnici Srbija šuma, njih 17 i meštani koji su od prvog dana bili uz nas. Naravno, moram da pomenem i lokalnu samoupravu koja je obezbedila sve uslove za rad ovih ljudi zaista na jedan fantastičan način i naravno policijsku upravu iz Pirota sa kojim imamo dobru saradnju. Znači, spašeni su veliki šumski kompleksi na Staroj planini, to je najvažnija vest danas, čini mi se, nema više opasnosti od širenja požara, nastavit će se sa dežurstvom i verovatno ćemo uključivati i letelice ako meteo uslovi dozvole. Znači, imali smo problem s meteo uslovima ovih dana, helikopteri ovde nisu radili samo zbog toga, bio je velika količina dima, velika magla, prosto nije bilo uslova za rad. Ako se stvore danas ili sutra, radit će baš na onim džepovima koji su nepristupačni za naše ljude. Prethodnih dana, pre svega na društvenim mrežama, bilo je mnogo kritika tipa da je moralo i moglo brže da se reaguje. Moram da kažem, u nedelju je stigla dojava da je izbio požar. Znači, već su u nedelju popodne ljudi došli ovde, uradili izviđanje i kreće dogovor kako se gasi. Ono što ljudi možda ne znaju, noću se ovde požar ne gasi, zato što je jako rizično. I mi smo ljude povlačili sa prvim mrakom na sigurno da bi sutra nastavljali gašenje. Ali je ovaj posao ovih ljudi ovde dao rezultat i to je dao danas. Znači, zaista su presečeni važni pravci koji su mogli da ugroze velike šumske komplekse. I ponosan sam na pripadnike sektora i sve koji su ovde učestvovali, zaista su dali sve od sebe. Pričali su svi o Iljušinu koji je ovde 2007. završio posao, da li je mogla da reaguje avijacija ranije? Mi smo poziv uputili u toku jučerašnjeg dana Ministarstvu za vanredne situacije Ruske federacije preko Srpsko-ruskog humanitarnog centra, avion će stići. Znači, ima posla za njega i ovde i na jugu Srbije, znači treba još završiti ono što je nepristupačno za ljude, ubeđen sam da će tako i biti. Uvek kažete da li može ranije, znate, procedure postoje i sa naše i sa ruske strane, ne možete neki put da utičete na brzinu. Ja bih volao da je to moglo brže, ali neki put to jednostavno ne ide tako brzo. U svakom slučaju oni će doći. Prema prvim informacijama, uglavnom je gorela trava i nisko rastinje. Sreće je da nisu zahvaćeni veliki kompleksi šuma. Ovde ću ja biti jako oprezan kod toga. Baratalo se znači nekim informacija oko 1000 hektara. Ja bih sačekao javno preduzeće Srbija šume da sa zvaničnim podacima izađe, vrlo brzo će to se i dogoditi. I tu bi bio jako precizan šta je gorelo. U 1000 hektara sigurno nije sve šuma. Koliko je šume izgorelo? Ne bih želeo da ja te podatke iznosim, nego da ljudi iz Srbija šuma to kažu. U skladu sa svojim nadležnostima, grad Pirot je pružio neophodnu logistiku svima koji su učestvovali u gašenju požara. Koliko su razmere požara i čini mi se da je u ljudima više panike bilo nego što je stvarnost to zahtevala. Dakle, bilo je požara na velikoj površini, ali u najvećoj meri je gorelo nisko rastinje i trava. Ono što je zadovoljavajuće reći je da su zaštićeni šume, odnosno veliki potezi šuma su zaštićeni, i što je požar pod kontrolom. Mislim da je odeljenje za vanredne situacije pravovremeno reagovalo, da smo mi imali dobru saradnju. Naša lokalna samouprava preko našeg sektora za vanredne situacije stavila na raspolaganje dom u Dojkincem, obezbedila materijalno-tehnička sredstva, stavila u pripravljenost i naša javna preduzeća i saradnja je bila dobra i požar je pod kontrolom i ono što je najbitnije, nema nikakvih žrtava, nema štete u imovini i procenit će se šteta, reći će Srbija šume, ali u mahom su gorele one površine koje su pod travom i niskom rastinju. Ovde ne sme da ima mesta za politizaciju, zaista, dakle, svi smo na istom zadatku. Mi kao lokalna samouprava izdvajamo već nekoliko godina određena materijalna sredstva i pomažemo odeljenju za vanredne situacije. Kupili smo im vozilo, kupili smo im opremu, kupit ćemo im sledeće godine opremu, iako možete, pošto kod njih je malo razgovor sa medijima, ima drugačiju strukturu da čujete, neformalno, imaju veliku pomoć i od nas. Ali su to profesionalci i oni su zaduženi za gašenje požara i vrlo je bilo diskutabilno da li možemo da uključujemo dobrovoljice. U ovakvim situacijama ne. Kako je u Dojkincima izjavio načelnik sektora za vanredne situacije Ministarstva unutrašnjih poslova Predrag Marić, svi požari na jugu Srbije u predelu Vranja, Trgovište i Bosilegrada su lokalizovani u toku dana.
I tamo i na teritoriji Pirota nastavljaju se dežurstva. Situacija će se pratiti iz minuta u minut, kako bi se, ako je to potrebno, reagovalo što pre,